Mladen Lješnjak, radim Wood 1 za Serbian Throwdown 2015. Evo vidite, tako? Pa nema što. Kako da kažeš, da? Kad mi kaže scale, onda je... Ploča 15 kila. 20. Ne vidi vam mraku, dobro. Nađi točke ovamo. Ajde. 15 cm. Timer na 0. Lično. Kreće uvodno vrijeme. Lagano mađo, konstantno, lagano. Krećemo. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Ključevi. 1. 2. Tako. Dubina. 3. 4. 5. Odlično. 6. Bacaj. Više polako. Konstantno. 1. 2. 3. 4. Ne moraš ti da radiš gibra, možeš ti da radiš. 5. Još 1. 6. Odlično. Krećemo druga runda. Tako, udahni. Konstantno. Ajmo. 1. 2. 3. 4. Ajde. Tako. 5. 6. Tako. 1. Dubina. 2. Idemo, Mađoni, možeš ti to. 3. 4. Drži ga. Tako je. 5. 6. 6. Bacaj. Tako. Bravo. 1. 2. 3. Konstantan rad. Diši duboko. 4. 5. Još 1. Ajde. Malo završi njega i onda imaš pauzu. 6. Odlično. Nećemo treća runda. Udahni. Splitu i dizajna. Ajde. Ajde. Tako je. 1. Idemo, odmah poveži. 2. 3.
pauzu. Idemo. Ajde. Idemo, mlađe. Četiri. Ajmo, džama. Odmah, ajde. Tako. 5. Tako, odmah. Pripremi se, posle ovoga ide slučaj. 6. Cepaj odmah. 1. Tako je. 2. Tako je. 3. To je to. Idemo. 4. Još Možeš dva, ti ajde. to, ajmo, samo nastavi. 5. Držiš ga, idemo. To je to. 6. Baci. Bravo. Jedan. Idemo, Johnny. Ajmo. Ajde. Ima jedan svoj ritam. 2. Ne radi strik. Ajmo, idemo. 3. Konstantan rad. Ajmo. 4. Ajde, još dva. Ajde, Idemo. odmah. Možeš ti to. Ajde odmah. Ajmo. Ajde. 5. Odmah. Idemo, Johnny, završavaj. I onda ide pauza. Tako. To je to. 6. Bravo, 4. runda. To je to. Idemo. Hoćeš da povežeš 3 ili 4. Ajde. 1. Odmah. Tako je. 2. 3. Tako. Split. Idemo dalje. Ajmo, Johnny. Još jedan. 4, ajmo, idemo. Ajde, još dva, ajde. 5. Ide dizanje. Odmah. I čuče. I učučaj, ajde. Možeš ti to nađi, ajmo. Ajmo. 6. Odmah. 1. Dublje. 2. Tako. 3. To je to. 4. Tako, drži dublje. 5. Još jedan, ajmo. Baci. 6. Tako. To je to. Idemo, konstantan rad. Ajmo, luz odmah. Tako. Ajmo, imaš vrijeme. Laganije ideš, u svo vrijeme se odmaraš. Imaš Ajmo. vrijeme, ajde. Radi, ajde. Ajmo. Imaš vrijeme, ajde. Konstantan rad, jedno dolje, Mađo. To je to. Tako. Idemo. Ajde. Ajmo, Johnny. Tako, 3. Ajmo. Idemo, Mađo. 4. A još dva izbuca. Pa pravi pauzu. Ajde. Idemo, Mađo, malo završi, to je zadatak, mora ti završi. Tako je. 5. To je to. Još jedan. Ajde. Ajmo. Ajde. 6. Odlično. Kad završiš ponavljaj, dobit ćeš vodu. Ajde.
1. Dva. Ajde. 3. Odmah. Odmah. 4. Ajde. 5. Vreme se posle ovoga ide čučanj. Možeš, Mađo? Ajde, može to, Ajde, može to. volju. Ajde, odmah. Idemo. Idemo, trzaj i čučanj. Ajmo. Ajmo, Mađo. Ajmo odmah. Već je prešlo mnogo. Ajmo, idemo, krećemo. Ajde. Tako. Idemo 6. 1. Tako je. 2. 3. 4. Bravo. 5. Tako, odlično ga držiš, ajmo. 6, to je to. Idemo, Mađo. Konstanta rad, ajmo. 1. Idemo, Mađo. 2. Ajmo, Mađo. Ajmo, kreće ono dolje, evo nešto ne previše. 3. Voda legneš dobro, idemo. 4. Idemo, Mađo, još 2. Skini to i tek se onda. Ide na ovo. 5. Još 1, ajmo. Skidaj odmah. Izvoli od kraja. 6. Bravo, Đoma, 6. runda. To je to, Mađo, idemo dalje. Jedan. 2. 3. Ajde. Idemo, Mađo. 4. 5. Pokreni se. Idemo dizanje čučana, odlično. Ajmo odmah. Uspravi, Mađo. Ajde. Idemo, Mađo. Ajde. Odmah. Ajde. Ajmo. Idemo. Idemo, trzaj i čučanj. Ajmo, krećemo, Mađo. 6, tako. 1. 2. Duboko. 3, tako. 4. 5. 6, tako. Odlično. Idemo, Mađoni. Jedan. Ajmo, Mađoni. Ajde, trzni. 2. 3. 4.
4. Ajmo. Ajmo još 2, ajde. Ajmo. 5. Ajde, još 1, ajde. Ajmo. Lezi dolje. Tako, lezi slobodno, ne uništaj ruke, lezi tako. Idemo. Brzaj. 6. Bravo. 7. runda, Mađo. Još 2. Ajmo. Idemo. Ajmo, možeš, to ne radi više mnogo. 1. Ajmo, Mađo. Ajde, mačka, ajde. To je to, ajde, mačka, ajde, idemo još. Sad se to radi, idemo, Mađo. Ajde. To je to. 3. Još. Ajmo odmah. Ajmo, Mađo. Ajde, 2, pa pauza. Centriši se, idemo. Ajde. 2, poveži. Tako. Ajde. Odbuti. Još 1, ajde pa pauza, ajde! Idemo, Johnny. Ajde! Odmah! Idemo. Sad! Ajde! 5, ajmo. Bravo. Još 1, 5. Imaš još 1. Idemo, Đoma. Ajmo. Ajde, čučan, lagano ti ide, ajde. 6. 1. Stabilno. 2. Na 5. 3. 4. Dubina. 5. Tako. 6. Bravo, bacaj. Idemo. Ajmo, Mađo, to je 7. runda, Mađo. Ajde, još malo ostalo, ajde. Budi dolje, leži. Ajmo, tako, baci. Oni dio, tako, idemo. 1. Ajmo, Mađo, sad stisnemo, Mađo, idemo agresivno. Ajmo ovaj zadnji, ajde. 2, pojačavaš polako. Bači noge. Kreni, ne razmišljaj ni o čemu, samo kreni. 3. Ajde. Idemo. Ajde, još 2. Što je to? 4. Još 2, ajde. Ajde. Bravo, idemo. 5. Idemo, Mađo. Završavamo, ajmo, dolje. 6. Mađo, posljednja runda, Mađo. Posljednja runda, sad radimo za vrijeme. Ajmo. Idemo, Mađo. Ajmo. Krećemo. 1. Odvuči se ispod, ajmo. 2. Idemo. 3. Tako, samo nastavi. Sad se borimo za vrijeme, Mađo. 4. Hoću 5 i onda odmaraš, ajmo. 5. Sad se pripremi, idemo dizanje i čuče. Ajmo. Ajmo, Mađo. Ajmo još. Sad smo za vrijeme, Mađo, idemo. Ajde. Odmah i kraj, ajde. Gore. 6. Ajmo odmah. Pripremi se, idemo. Pucaj, breto. 1. Dolje, niže, 2. Do, 3. Tako je. Ajde. 4. Duboko. 5. Još 1. Što prije kreni, bit će bolje. Kreni. Tako. To je to. Pucam. 1. Odmah. Odmah. Baci se dolje. Odmah, zabači noge. 2. Ajde. Brže. Ajmo. To je to. 3. Još 3, ajde. Idemo. Odmah. Baci se dolje, ajmo. Ajde. To je to.
Četiri, izvuci to dolje. Odmah. Grudi dolje, tako. Pet, još jedan. Gore, 6.